je tako teško snimati trke jednom godišnje? Hoćeš trke? Napiši Muđa trke. Pusti klip. Napiši Muđa trke, pusti klip. Ako će trke tek na GTA 6, znači da nije do neću da snimam s moralome kao što kažeš, nego do nečeg drugog. Jebote, jednom godišnje trke zamisli smor. Brate, ali gledajte ljudi, ja mnogo poštujem ovo. Iskreno, ja mnogo poštujem ovakve ljude. On mene toliko voli, ljudi, on je spreman da mi donira, da me proziva, samo da bi ja snimio trke. Meni je to stvarno do jaja. Ma ne, gledaj, pričao sam već o tome, znaš, ja ne volim da se ponavljam. Meni je to... Najgore mi kad moram da se ponavljam. Kako se zove, u klipovima, u streamovima, pogotovo kad moram da ponavljam istu priču koja je komplikovana. Znači, trke sam snimao, bilo je skroz drugo vreme u mom životu, bio sam pre svega klinac, bilo mi je jako interesantno snimati trke i meni i Čaletu. Jednostavno došlo je neko vreme gde meni trke nisu interesantne da ih snimam. Znači, stvarno nisu. Ove trke sada nisu interesantne i imam osjećaj da ne bi bilo to, ljudi moji, da ja sada snimam trke. Čale se isto tako slaže sa mnom. Znači, jednostavno drugi sam čovek, odrastao sam, ljudi. To je bilo pre 10 godina. Ja sam trke snimao aktivno pre 8, 9, 10 godina. Znači, ja sam skroz drugi čovek sada. Ja kapiram da je vama žao što nema tog, ali jednostavno neće nikada više da bude to. I morate se pomiriti s tim. Znači, jednostavno ne može. Kao da tražite, brate, od Nikole Kojo da ide da snimi ponovo kakav deda, takav unuk, onda bude unuk, brate. Ne može, lik ima 60 godina, koliko već ima Nikola Kojo. Ne možeš, brate. Ne možeš ga teraš. Ili nemam pojma, PewDiePie sad teraš da ide da snima, brate, horor igre. Lik ima dete, ima porodicu, uživa u životu. Sad će onda sedne i da snima horor igru. Nije to. Ja, na primjer, gledam sebe, ja pustim sad trke. I vidim trke. Ja nisam više ta osoba. Ja mogu da glumim da sam ta osoba. Ja mogu da budem u fazonu, daj mi naočare. Da, ove nisu sad zamućeni i sve, ali kao... Gde si, Čale? Pičketino, sad ću da tu serem. Ali meni je to cringe, ja to ne mogu, ljudi. Ja to ne mogu. Znači, meni nije to. Pogotovo ne na igricu iz 2013. godine koju sam snimao aktivno pre 8 godina. Teke. Znači, ja verujem da će hype neki da mi se stvori i da ću imati veću želju kad izađe nešto novo, kao što je GTA 6. Šta god to bilo, možda u GTA 6 uopšte ne budu trke. Znači, možda GTA trke uopšte nema u GTA 6. Ali šta god to bilo novo, ja naravno da hoću da implementiram na kanal i da snimam i da se zezam i sve. Naravno da to sve želim. Ali nije mi to, brate. Ne mogu da upalim trke sad i da... Šta da glumim, brate, poenta cijela. Ono što ste gledali meni i Čaleta pre 8 godina, to smo bili mi. Mi smo imali rivalstvo, zezanje. To smo mi želeli da radimo. Sad to ne želimo da radimo. Činjenica. GG. Good game. Jednostavno, ne želimo. Čale, brate, zamisli sad ja Čaleta cijom, ajde dođi da snimimo trke. On, brate, iz radionice, kupio hrastovinu, tamo je obrađuje, pravi neki sto. Uživa u životu, onako miranje, brate, mirna mu glava, ceo dan onako uživa, kupio neku mašinu za radionicu i sve onako uživa i ja ga sad zovem, ajde kao dođi da se deremo, da se lomimo u trkama. Verujte mi, nije to, znači nije to. Jednostavno morate, kako se zove, da se pomirite sa tim da, bukvalno Čale više ni ne igra igrice. Ljudi, Čale to je komp, znači na kome je igrao igrice koje su bile, koji je bio u kući, tamo u njegu sobi, taj komp više nije tu. Znači, njemu je kompjuter u radionici i na tom kompu nema igrica. On ne igra ni Rocket League više. On ništa ne igra. Ljudi, jedino što je igrao zadnjih godinu dana je bio Forest. I to zato što sam ga ja terao, jer ste mi vi tražili Forest toliko, sam ga ja terao da ga instalira pa da cepamo. Razumete?
I onda kao ajde, znaš. Rekao je jednom godišnje. Pa da, ali kao, šta ti znači? Šta ti znači jednom u 365 dana da dobiješ nešto što će da bude snimljeno na silu? To je isto kao kad bi ja cimao Christopher Nolana, ajde snimi Interstellar 2, mnogo me interesuje šta će da se desi, da će Cooper da ode na onu planetu da vidi Brent ili neće. Znači ono, zamisli, šta ti znači u životu jedan dan trka? Neću. Ako mislite da je do ono, novca, popularnosti i sve, znači ja sam svestan da bi uzimao jako dobre pare da sad radim trke. Znači, verujte mi ljudi, kad bi vam rekao, krenula bi vam se glava. Znači, ja da sad snijam trke i kakav bi mi kanal bio sad u ovom momentu, hype oko kanala i sve, verujte mi, ja bi uzimao baš dobre pare. Ali ja svesno te pare ne uzimam, zato što želim da radim nešto što mi se radi. Imam tu slobodu da mogu da radim šta ja želim. Kome smeta moja sloboda, vrate, zdravo, doviđenja, vidimo se, našo, pozdrav, vrate, hvala ti puno što si podržavao sve ove godine, ali ne moraš više. Ali ja, hvala Bogu, imam slobodu da ne moram ništa toga da radim. Znaš, imam slobodu da vam pružam nešto u šta ja verujem. Kome se sviđa, do jaja. Znaš, kome se sviđa do jaja. I mnogo sam zahvalan što su ljudi tu. A kome se ne sviđa, brate, jebi, znaš, onda ništa. Ali u potpunosti vas razumem. Znači, skroz vas razumem. Ima neke stvari koje bi ja voleo da se vrate iz mog detinjstva, taj osjećaj iz mog detinjstva koji bi voleo ponovo da osetim. I mislim da će taj osjećaj da se vrati i da ću taj osjećaj ponovo da osetim zato što će to nešto da se vrati. Nema pojma, da li je to neka serija ili da li je to bilo šta, neki omiljeni youtuber koji je snimao neke određene stvari. Ali neće, brate, verujte mi, vi ste odrasli. Nije više to vreme. Najbolji način kako da ispoštujete nostalgiju koja vas hvata i to vreme i kako ste uživali u tom vremenu jeste da odete na kanal, scrollate dole, brate, u trke, a vidio sam, ima playlista milijardu, brate, ima jedan lik, napravio je playlistu, od njega sam i uzeo za ovo, kada Be Right Back radim, Muđe i Čale trke, kada ukucate na ovome, imate bukvalno, gledajte ovo, hronološki red, 199 trka u playlisti, od prvih trka sve do, da kažemo, 194. evo. I to ovo nisu posljednje, ali bukvalno sve trke koje smo ikada radili. Kaže, malo je tužno, Čale prestao igrati igrice, ti si odrastao, jaka nostalgija udara, samo treba shvatiti da ste odrasli, da je naše vreme prošlo, život ide dalje. Mislim, kao, meni to nije tužno. Jer ja nikad srećniji nisam nego kada vidim Čalet u radionici da pravi nešto. Da se zanima, da radi jer pre trka, pre kompjutera, to mi je Čale pričao još kada je radionicu napravio 2019. zapravo. 2020. Pre kompjutera i pre svega, Čale je voleo jednu stvar više i od kompjutera je bilo svega, a to je alat. Čale je obožavao alat. Čale je obožavao sve to. Da pravi nešto i sve. I onda je vremenom i drvo zavoleo i sve što ima veze sa radionicom, on je to od uvek voleo. I ja nikad srećniji nisam, brate, nego sad da ga vidim kako uživa. Moj Čale nije star, ima 49 godina, ali on tako uživa u plodovima svog rada koji smo imali i on i ja zajedno na mom kanalu, na glavnom i na, kako se zove, i na njegovom kanalu, što je on isto gradio. Izgradio je sve to, brate, ja verujem da je zaslužio da on ništa apsolutno ne radi i da se ne cima, osim ako on to stvarno ne želi. Ja sam, kako se zove, vremenom sam bio u fazonu, čekao, ako se njemu snimaju trke, dođe, brate, snimimo trke i to je to. To je bio taj period, 2018. 19. kad smo smanjili snimanje trka. To je bio taj period. Jednostavno, brate, sam bio u fazonu, neću da ga cimam za snimanje, tek kad on stvarno želi da, ako mu se snimaju trke, dođe, kaže mi, snimaju mi se i ja onda cepam. Ali ja mislim, brate, iskreno, moj Čale, brate, zaslužio da uživa i da se ne cima, da treba da radi nešto što mu se ne radi. Jer vi ne razumete, mentalno je mnogo teško snimiti nešto u što ne veruješ.
Kao, mnogo mi je teško snimiti nešto i praviti hype oko nečeg jer nisam takav. Teško mi je snimiti i praviti hype oko nečeg što znam da ne želim da radim. Znači, meni se snima Forest. Ja sad upalim live i da vičem, ljudi moji, danas ćemo da cepamo Forest i pravimo, znači, najveću kuću koju ste u Forestu ikada videli. To može da izgleda dobro svima vama. Ali verujte mi, ja mislim, ljudi moji, danas igramo ovu kršinu od igrice, zato što, eto, hoću malo da imam preglede i to, čisto da pokažem ljudima da nisam propao, cepamo Forest, 20.000 ljudi gleda, veliki pozdrav. Znaš, sad ti to radiš i to je to. Boli me kurac, znate, iskreno. Iskreno zabole, imate to da rekam. Opet kažem, hvala vama, hvala Bogu, drago me. Što sam u poziciji da ne moram da radim nešto što mi se ne radi i da mi bude lepo. Ali ja verujem da ovo što ja vama pružam da je jednako kvalitetno kao što je bilo ranije, to je 2016-17, zato što ja verujem u to. Znači, ja sam u trke verovao, zato su prošle dobro. Tako isto verujem u ovo što sada radim i što sada snimam i što me sada interesuje, samo verujem da će manje ljudi da bude zainteresovano za to, što je skroz okej. Zato te gleda 20 ljudi. Okej. Ako gleda 20 ljudi, neka gleda 20 ljudi. Ja ne mogu nikog da teram, brate, da me gleda, iskreno. Promenile su te pare. Ako ti tako kažeš, okej. Skroz okej. Ako vi kažete da su mene pare promenile, u vašim očima jesu, GG. Meni je bitno da moji roditelji meni kažu da me pare nisu promenile. Jer moji roditelji me znaju od rođenja, a vi me znate zadnjih 10 godina. Možda me ti gledaš u zadnjih 6 mjeseci si došao da gledaš mene. Tako da ja sutra da me nema, ti svoj život nastavljaš dalje, boli te dupe. Muđa se promenio, razumiješ? To je to. Znači, mene interesuje, mene zanima šta će moji najbliži da misle o meni. Ako moji misle, brate, da sam se promenio, to je onda, znaš, zapitam se. A ako misli neko na internetu koji mi oči uživo nije video da sam se promenio, GG, hvala ti puno, promenio sam se. To je to, brate. Tako da jebi ga. Totalno te kapiram, Buraz, ne možeš da gumiš nešto što ne želiš, ranije ti je to predstavilo zabavu, a sada bi snimao samo da ispuniš želju ljudima. Pa bukvalno mislim. Da, ranije mi je to bila vrsta zabave, zezanje i sve, a iskreno i mnogo sam se palio ljudi na to da budem i na preglede i na subove i da budem kad sam postao kanal sa najviše subova na Balkanu, vrate, verujte mi, znači bez lažne skromnosti bio je jak gas, razumete, mi prelazimo 1.000.000 suba 2017. Znaš, i ja se budim, brate, sutra ujutru se budim, nakon što smo radili onaj live za 1.000.000 suba, ja se sutra ujutru budim i budim se, brate, kao jedini YouTuber koji je u istoriji YouTubea prešao 1.000.000 suba na ovim prostorima. Znate, čao velike produkcije, IDJ Videos koji je tad beše imao 1.000.000 suba od tih velikih kanala koji su produkcije. I onda kao, čao, evo ga jedan mali, brale, iz Drmna seljak, iz Drmna cigan, najveći YouTuber Balkana. Veliki pozdrav za sve, brate, ali cigan je bio najveći YouTuber Balkana, muđa. Znaš, iskreno, jak je hype. Ne mogu da kažem da nije. Ali prešao sam tih 1.000.000 i samo sam stao ovako i rekao, i dobro, i šta sad? I kao, ništa. Kao, i šta sad? Ništa. To je to, ideš dalje. Znaš, cepaš dalje. I onda, tad sam zapravo izgubio želju za bilo čim, brate. Baš Posle Bake Prasti i Dex Rocka. Sad me i zabole. Ja bih volio da me obiđu svi, samo da ne obraćaju ljudi pažnju na mene, zato što nemam pojma sad. Neka drama se desi na YouTube-u, ljudi mene mešaju u to, brate. Ko da mene interesuje, brate, što se dešava? Zabole me. Ali ne, zato što ja imam kao puno subova, zato me ljudi pitaju za mišljenje i to. Zabole me, brate, da se ja mešam u nešto. U to vreme baš je bio ja gas, onda mi je taj gas prestao i nikad se nije više ni vratio, najiskrenije. Ja najmanje snimam content neki zbog pregleda. Ali to ljudi povezuju sa mnom.
pali su ti pregledi, snimaj trke zato što si tu imao najviše pregleda da bi ponovo imao preglede. I onda ja kažem, neću da snimam, to što jednostavno meni interesuju pregledi. I onda dođe neko kao ti i kaže, ali to nema veze s tim. Ja sam svestan da nema veze s tim, ali ljudi jednostavno mešaju više pojmova. Znači, jedan deo ljudi želi da ja snimam trke zato što oni žele da se vrate u detinjstvo. Drugi deo ljudi hoće da ja snimam trke da bi oni rekli, evo, Muđa snima trke, ima do jaja preglede, gledamo Muđu. U oba slučaja ja ne želim to da radim. Ja bih ga, moramo svi da odrastamo, ljudi. Vremenom polako, znaš. Ni vi se ne igrate, brate, sa igračkama s kojima ste se igrali kad ste bili mali. Znaš. Klinac, brate, klinac, igra se i sa igračke, voli one male vojnike, trčkara sa autići, vrti i onda prvi put vidi žensku i sise i onda kaže, op, neću više se igram sa igračke, sad hoću se igram sa sise i onda ostatak svog detinjstva provede tako što juri drugarice i hoće da ih uvati za dupe i za sise. To ti je, brale, moj odrastanje. I onda kad mu kažeš, a idi, uzmi, kako se zove, uzmi autići i vozikaj se. On ti kaže, kurac će se vozikam, di je Ana iz 608. Iskreno mislim da bi bilo lepo da ispuštaš 10 godina GTA 5 trka, snimiš jedan klip, barem i bez čarta ili sa nama gledalcima, bilo bi prejako. To svakako hoću, znači takve stvari baš bih voleo, tako da na 10-godišnjici GTA 5 trka, koja je, ja mislim, 15. decembra, dobit ćete specijal. Dobit ćete specijal 100%. Hoćeš trke? Napiši Muđa trke. Pusti klip. Napiši Muđa trke, pusti klip. Šta? Muđu snimi trke. Napiši, bre. Napiši. Pusti klip. Nemoj to kurčenje da reš. Nemoj to kurčenje da reš.